A mi je evo i teme koje smo najavili, a tiče se poljoprivrede. Ono što je aktuelno u poljoprivredi je žetva soje i suncokreta, a ratare očekuje jedan od najvažnijih poslova, a to je berba kukuruza. Kakva je situacija u Južnom Banatu, a kakvi prinosi i kakvi je kvalitet tih prinosa, to ćemo pitati našu Aleksandru Lajić. Da, evo ja se nalazim na oglednom polju Instituta Tamiš, a o aktuelnim radovima u poljoprivredi i kakve nas prinose očekujemo, pričamo sa Majom Sudimac iz Instituta. I nekako ovo je godina kada, čini mi se, soja, suncokret i kukuru stižu u isto vreme. To nije slučaj, inače bilo prethodnih godina. Zbog čega je to tako? Dobar dan vama i vašim gledalcima. Tako je, sezona poljoprivrednih radova je u punom jeku u Južnom Banatu. Žetva je, apsolutno, kako ste rekli, nekako istovremena i soje i suncokret, i počeo je delimično i kukuruz. Ono što je obeležilo atare Južnog Banata jeste apsolutno različiti uslovi agroekološki u smislu padavina. To je odredilo i period sazrevanja useva, tako da mi trenutno imamo suncokret koji je negde pri završetku žetve i možemo da kažemo da je u odnosu na sve druge biljne vrste suncokret najbolje podneo ove sušne uslove, tako da su prinosi zadovoljavajući. To znači da proizvođači prijavljuju prinose od 2.200 do preko 3.5 tone po hektaru, ali moramo da naglasimo da ima i poljoprivrednih proizvođača i sa preko 3.5 tone po hektaru, što je jako dobro za ovu proizvodnu godinu, gde zaista na svim usevima smo očekivali dosta problema i ima ih. Nisu prinosi na soji onakvi kakve smo mi navikli prethodnih godina. Soja jeste dobro kvaliteta i suncokret je također, nismo naglasili po kvalitetu samog semena što se tiče prinosa, ali ono što imamo kao potencijalni problem jeste kvalitet kukuruza. Na samom početku smo berbe kukuruza, za sada ne možemo još govoriti o nekim prinosima, ali zaista imamo delova atara koji apsolutno nisu dobili jako dug period kada je najvažnije bilo za nalivanje semena, naročito u onom periodu kada je bilo i oplodnja. Nije bilo dovoljno vlage, nije bilo dovoljno kiše i takvi delovi parcele će zaista ostati sa jako niskim prinosima, gotovo jako teško će u ovoj godini moći to i da se prikaže kao opravdana neka proizvodnja. Što se tiče samo kvaliteta klipa kukuruza, to je ono što bismo mi sada naglasili, naročito tamo gde očekujemo neke prinose, da se vodi računa o procentu vlage. Jer ovakva godina kakva je, bila je jako dobra za razvoj štetočina. Na mestu prodora štetočina, odnosno insekata, imamo i otvorene ulaze, praktično svaka mehanička povreda je otvoreni ulaz za patogene, a patogene koji nikako nisu dobri jesu aspergillus i fusarium. Ima ih na klipovima, ne u tolikom procentu, barem sad u ovim prvim pregledima koje radimo sa ranijim grupama zrenja. Ono što je važno, oni proizvode mikotoksine, zato je vrlo bitno voditi računa o procentu vlage i o samoj berbi, vremenu berbe kukuruza. Dakle, ne skladištiti kukuruz koji ima preko 14% vlage, jer tada dolazi do razvoja ovih mikotoksina od patogena koji su tu prisutni. Dakle, da ne žure ratari kada je u pitanju berba kukuruza, da sačeka još malo da vlaga bude adekvatna. Berba je na samom početku, rekli ste da ne možemo nešto da kažemo o prinosima, ali čini mi se da se soja i suncokret završavaju, da će biti završeno ovih dana. Tako je, soja i suncokret su, tačni suncokret je pri kraju, soja je još uvek u toku i prinosi soje se negde kreću, da kažemo, na boljim parcelama oko 2 tone i 300 kg po hektaru, ali to opet jako varira od parcele do parcele, jer, kažem, imali smo zaista terena gde apsolutno nije bilo kiše, dok je na nekim terenima bilo padavina koje su baš u pravom momentu stigle i time se i opravdao taj prinos. Čini se da je suncokret onda najbolje ove godine rodio. Tako je, to i jeste biljka koja ima korenov sistem koji dosta može duboko da prodre i da traži vlagu i da, tako kažem, i
naročito što je još bilo važno, sama priprema zemljišta za setvu, đubrenje i ono što je uslovilo jesu ti agrotehnički rokovi što se tiču vremena setve. Mi imamo takve oglede na našem oglednom polju, tako da proizvođači uvek mogu pogledati rezultate i prinose iz rokova setve upoređeno i sa meteorološkim podacima za tu godinu. Te podatke mogu videti u našem biltenu koji se nalazi svake godine, izlazi i u štampanoj formi i delimo našim poljoprivrednim proizvođačima, ali i na sajtu Instituta Tamiš. Dobro, možda eto za kraj neki savet ratarima. Savet ratarima, ako mogu, ja bih radije savet povrtarima da obrate pažnju na generacije štetočina u kupusu koje očekujemo što se tiče gusenica. Znači imamo problema još uvek i na paprici na otvorenom i štetočina u kupusu, tako da povedu računa, da se konsultuju sa našom prognozno izveštajnom službom koji intenzivno to prate i daće preporuku o samim tretmanima. Evo, čini mi se ovde na oglednom polju da se posao privodi kraju ili nisam u pravu? Ja mogu da kažem da ovde kraja nema. Znači, mi smo sada, kao i naši poljoprivredni proizvođači, apsolutno u punom jeku. Svi poslovi, skidanje ogleda, žetva, merenje prinosa, to je tokom svih ovih dana toliko intenzivno što uopšte neće ništa da se umanji kad se taj posao završi, jer krećemo u pripremu zemljišta, u đubrenje, setvu pšenice i sve tako otprilike do samog početka ranog proleća, gde je apsolutno se ovde ulazi isto punom parom u nastavak tih poslova, tako da je poljoprivreda prosto jedan posao koji traje ipak tokom cele godine. To nije samo sezona na njivi koju vidite na usevima, a poljoprivredni proizvođači imaju, osim i tog posla, još jedan veliki zadatak, a to je stalna edukacija, jer samo sa povećanjem nivoa znanja o svemu ovome što nas čeka možemo da se nekako suprotstavimo svim agroekološkim uslovima koji su takvi kakvi jesu, neizvesni. Hvala vam puno na razgovoru. Eto, čuli ste podatke i kakva je situacija kada su u pitanju poljoprivredni radovi u Južnom Banatu. Hvala ti, Aleksandra.